U petak, 7. decembra, tačno podne, odnosno 12 časova, u Turističkoj organizaciji Srbije biće otvorena izložba oslikanih ješapi pod nazivom Vinča, umetnost koja traje. Da, tim povodom sa nama u studiju je Olivera Milunović, primenjeni umetnik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, šta ćemo mi to imati priliku sve da vidimo i malo nam pojasnite šta tačno vi to radite? Pa u Turističkoj organizaciji Srbije biće predstavljen novi ciklus Svileni dodir prošlosti inspirisan kulturom Vinče. Tu će biti četiri celine, u stvari biće 34 ješarpe koje čine četiri celine i predstavit će moje viđenje onoga što je nama ostalo nasljeđe od kulture vinčanske civilizacije. Evo, imamo prilike ovdje da pokažemo gledalcima kako to prilike izgleda. Jeste, ovo je premijerno. Divno. Kažite nam koliko dugo oslikavate ješarpe? Pa sada, mislim, ulazim u šestu godinu da je to onako jedan ozbiljan posao i moj umetnički, da kažem, izraz. Ja sam se odlučila da sa platna pređem na svilu i da zapravo ove ješarpe čine slike. Znači, one nisu modni detalji koji samo imaju funkciju da budu oko vrata. Znači, one mogu biti i na zidu, da budu zapravo deo interijera, dekoracije, slika. Da, ajmo sam malo da objasnimo našim gledalcima postupak pravljenja svega ovog. Pa ove ješarpe su... Kažete ih oslikavate. Jeste. One su bele, potpuno su bele. Ja njih prvo crtam, znači to što vidite te linijice po njima, znači to prvo crtam i onda četkom bojim. Zapravo zato kažem da sam sa platna i papira prešla na svilu. Evo sada gledamo neke slike, odnosno neke vaše radove. Hoće oni svi biti izloženi sada na izložbi? Pa pre toga je bila izložba koja se 25. novembra završila na Mećevniku u galeriji Kapor. To je bio drugi ciklus, pošto Svileni dodir prošlosti je nešto sam osmislila da obeležim moj rad u prošlosti i ubičnosti i onda da imam podcikluse. Znači, Milena Pavlović Barili je bila jedna od inspiracija, a sada je vinčanska kultura. Dobro, planove neke za budućnost. Imate sada tako, ovu sad izložbu, posle toga šta se dešava? Nastavljate dalje isto ili ćete nešto novo izmisliti? Pa, ostaću u tom Svilenom dodiru prošlosti. Znači, planiram neko putovanje između Beograda i Kladova gde će biti predstavljena i rimska kultura. Tako da je, znači ja sam odlučila da na tim svojim svilenim ješarpama zapisujem cijelo što se nalazi na prostorima Srbije. Možete možda da nam objasnite što se tiče motiva na ovim ješarpama koje ste nama doneli ovdje u studiju, šta je tačno njima? Koje su ostale simboli koji su se svude negde našli, neko smatra da je to pismo, neko da je to samo nešto što prosto daže. Evo, možemo da imamo šta simboliše, primjer radi. To su figurine koje su se našli veliki prostor, znači ima ih različitih oblika. Tu se vide predivne haljine koje su oni prosto negde zapisivali, zamišljali, tako da sam ja to prosto ukombinovala u neki svoj dizajn i to će biti predstavljeno u turističkoj organizaciji. Izvolim. Samo sam htjela da pitam, kada se osvrnemo ponovo na tehniku, koliko vremena je potrebno da se oslika jedna ješarpa? Pa najviše u stvari traje ta priprema, a samo oslikavanje je u principu brzo, zato što ne sme da dolazi ni do kakvog sušenja, znači to se radi iz ruke i kada krenem da radim, znači ona mora da bude jako brzo završena jer sve bi ostalo bila greška. Da, ješarpe su u svakom slučaju dobar modni detalj. Koliko naše dame nose? Pa ono što je bilo zanimljivo prošle godine je prosto u svetu bila potpuno u znaku šalova ješarpi. Mislim da kod nas onako nije baš bilo u toj meri. Sad možda mi malo kasnimo pa će to možda i doći. Ali postoje oni koji to jako vole i mislim imam da kažem prosto ljudi koji konstantno kupuju taj proizvod. Da li vam dolaze neko sa, kada napravite nešto po njegovoj želji ili... Da li radite? Pa, za sada ne. Znači, ja to radim više kao umetnički svoj neki izraz, pa onda prosto se to nekome svidi ili ne. Znači, one same traže
svog ljubitelja. A gde vi pronalazite inspiraciju u smislu, da li su ovo sve slike iz vaše glave ili prosto ste nekada negde videli pa ste rešili da prenesete na papir? Pa ne, ovo je apsolutno neki moj dizajn, znači total dizajn. Ja imam inspiraciju, to je ono što je nešto u našem nasljeđu. Imam neko svoje polazište i onda pravim kompletno svoj. E sad, nekada sam vođena, da kažem, uslovno rečeno modnim trendom, možda bojom, možda, ali dajem ja sebi dosta tu slobode. Da li izložba je prodajnog karaktera? Pa sada to još uvek ne znam, tako da to ćemo vidjeti na otvaranju. Izložba je za posetioce otvorena tačno dve nedelje? Jeste, jeste, da. Da ponovim još jednom da je u petak, 7. decembra, otvaranje u 12:00 u turističkoj organizaciji Srbije, je li tako, pod nazivom Vinča, umetnost koja traje. Rekli ste koliko tačno je šarpi? 34. Da, ja bih vas pitao, da li ste vi jedina dama u Srbiji koji na ovaj način radi ješarpi? Pa ono što sigurno je, znači nisam jedina koja se bavi tom tehnikom, ali ono što jeste sigurno prepoznatljivo da se te moje ešarpe prvo nađu na zidu, znači u tim monumentalnim velikim kompozicijama, one se kao puzzle slažu u velike celine, to sigurno jeste tako, da sam ja jedina koja ih na taj način, znači nikada nisu predstavljene kao modni detalj na manekinkama ili sastavni deo, znači uvek su predstavljene kao slike. I kako reaguju ljudi kada vide ovako vaše radove? Koji su unikatni, pretpostavljam, svaka ešarpa je unikatna? Apsolutno su unikatne, pa najčešće kažu jao kako ćemo mi to da savijemo, da stavimo oko vrata. To im je onako prosto, više to gledaju, više to gledaju da bi stavili na zid pa da nešto to sačuvaju, a ja onda kažem pa dobro, poenta jeste, ja sam smislila da te slike budu velike, znači ovo će biti na zidu od 10 metara, ta najveća kompozicija i da se one stalno grade i razgrađuju, razgrađuju se tako što će svako poneti po jednu i onda sam nekada zamišljala da možda kada bi se svi ti ljudi složili, oni bi opet napravili tu kompoziciju. To me stalno treba da radimo. To je najlepši kompliment. Dobro. Hvala što ste bili sa nama ovoga jutra. Želim vam veliku posvećenost tokom izložbe i puno uspeha u daljem radu. Hvala i vam puno. Hvala vam.